Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na kanal Iggy the Cook. Ovih dana sam proučavao šta poznati jedu, ili šta su jeli, pošto mnogi nisu živi. Naišao sam na jelo piletino marengo, to je omiljeno jelo Napoleona Bonaparte. To jelo je priređeno u čast Napoleonove pobede nad austrijskom vojskom u italijanskom mestu Marengo. Sastojci su jako zanimljivi, potiču iz tog mesta, mada i mi imamo te sastojke, iako ne potičemo iz tog mesta. Jelo je jednostavno, brzo se pravi, lako se pravi, vidjet ćete. Pa hajde, sad vas vodim da vidite kako izgleda ta Napoleonova piletina Marengo.
Eto, vidjeli ste kako izgleda ta čuvena Napoleonova piletina marengo. Priznaćete, Napoleon je imao ukusa. Možda nije mogo mnogo da pojede jer nije bio baš previše visok, ali jeo je on jako, jako lepo. Na kraju ove odjave imat ćete spisak sastojaka ovog recepta da vam bude lakše. I na kraju, kao što ja volim da kažem, nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijatno!